Evo nas ponovo u studiju, kao što sam već najavila, naš prvi gost ovog jutra, direktor Srednje medicinske škole u Kruševcu, Nenad Nastić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas naša. Počela nam je školska godina, bilo je svečano i u Srednjoj medicinskoj školi, prijem novih prvaka. Jeste, tako je. I ove godine upisali smo 6 novih odeljenja. Mala razlika u odnosu na prošlu godinu, ograničen je, odnosno smanjen broj učenika sa 30 na 28. Naravno, u našoj školi je uvek veliko interesovanje, popunili smo broj i za nekoliko mesta isti i premašili, tako da u prvi razred se upisalo ukupno 171 novi učenik, novi đak. Ono što je novo, aktuelno i što je izazvalo mnogo pažnje jeste i novi smer, laboratorijski tehničari, prvi put u našem gradu od 1976. godine, dakle bez malo pola veka. Upisali smo 28 novih laboranata, znamo da je taj smer apsolutno deficitaran, ne samo u našem okrugu, već i uopšte u našoj zemlji. Pored laboratorijskih tehničara, standardno smo upisali 3 odeljenja opšteg smera, medicinskih sestara tehničara, zatim fizioterapeute i farmaceute. Sva odeljenja imaju maksimalan broj učenika i evo, učenici su već krenuli, krenuli smo i sa vežbama, potpisali smo, ili bolje rečeno, obnovili smo ugovore sa našim bazama, sa bolnicom, domom zdravlja, specijalizovanom ustanovom Ribarska banja, sa nizom privatnih ordinacija i svih zdravstvenih sfera, da kažem, za sve profile koje mi školujemo, tako da posle ove naporne prve nedelje, posle raspusta, čini mi se da od ove krećemo baš sa onim pravim radom i ulazimo u te standardne procedure za jednu školsku godinu. Ono što takođe moramo da napomenemo jeste da je i ove godine bilo veoma veliko interesovanje za upis u srednju medicinsku školu. Jeste, tako je. Kao što rekoh, upisivali smo 6 odeljenja, ukupno 168 učenika, za razliku od prethodnih godina kada je ta brojka bila 180. Međutim, kao i svake godine, dešavalo se da neki učenici paralelno upišu policijsku, vojnu školu ili teologiju. Takvih je i ove godine bilo, ukupno 2. Za ta 2 potencijalna mesta dobili smo preko 30 molbi đaka koji su upisali i neke druge srednje škole. I taj proces smo završili, u petak smo imali komisiju i napravili smo rang listu po kojoj su učenici sa najviše bodova primljeni i oni će ove nedelje krenuti redovno sa nastavom. Radili ste aktivno i na uređenju prostora? Jest. Kao što ste i navikli, kod nas su stalno neki radovi, tako je bilo i ovog letnjeg raspusta. Značajna stvar je što smo odradili i oluk iznad samog ulaza u školu, zatim završili smo sa stolicama za učenike, jedan deo stolica smo ponovo reparirali i kupili smo za 2 učionice ponovno nove stolice, tako da sada u svim učionicama imamo nove ili, da kažem, popravljene stolice kao i školske klupe. I ono što za kraj je bitno takođe da napomenemo, o čemu se aktivno govori, naročito od prošle godine, od onog nemilog događaja u Ribnikaru, radi se aktivno na maksimalnoj bezbednosti učenika. Pa jeste, tako je. Ja opet iz ugla naše škole mogu da kažem da smo škola koja sigurno ima najbolje učenike ne samo u gradu, nego i u čitavom ovom delu Srbije i neka tako i ostane. Stvarno nemamo problema sa nekim nemilim situacijama i događajima, ali prevencija je mnogo važna. Mi kao škola koja školuje buduće zdravstvene radnike stalno se bavimo prevencijom, povezujemo teme iz zdravstva sa temama iz bezbednosti i uopšte sa izazovima ovog modernog doba. Tako da i sa te strane mislim da radimo odličan posao i trudit ćemo se da tako nastavimo i u budućnosti. Zaboravila sam da pitam, a ove godine koji smer je bio najaktuelniji? Pa ja mislim, pošto upisujemo 3 odeljenja opšteg smera, kao i svake godine, čini mi se da je najveće interesovanje upravo za taj smer. Ako gledamo, onaj broj bodova znatno se povećao u odnosu na prethodnu godinu, tako da nam je sada, recimo, za
farmaceutski smer trebalo najviše bodova, 87, a fizioterapeuti čak mislim da je za 5 bodova veća ona donja granica, trebalo je 86 bodova za upis u taj smer. Ono što je interesantno, u tom odeljenju imamo više dečaka nego devojaka, možda prvi put posle ne znam koliko godina, ali naravno, obišao sam prvake, upoznao sam ih i mislim da će to biti jedno odlično odeljenje. Vidim da su svi onako spremni i čekaju nove izazove sa puno elana i neka zdrava takmičarska atmosfera, nadam se da će biti i u tom odeljenju, kao i u ostalim. I generalno, stvarno mislim da učenici koji upišu našu školu zajedno rastu, sazrevaju, jer pored one redovne nastave i svakodnevice na časovima, mnogo stvari mogu videti u našim bazama, u bolnici, u gerontološkom centru, recimo baš ti fizioterapeuti, tako da se susreću sa bolesnima, sa zdravima, suoče se možda u srednjoj školi već i sa nekim smrtnim ishodima kod pacijenata u bolnici, tako da to decu u mnogome promeni i čini mi se da mnogo drugačije kad završe četvrti razred gledaju na svet oko sebe u odnosu na njihove vršnjake iz drugih škola. Apsolutno se slažem sa vama. Puno uspeha želimo vašim đacima, vašim profesorima i vama, uspešnu školsku godinu i ako Bog da, vidimo se u narednom periodu. Hvala vama i hvala vam na pozivu. Hvala vama na gostovanju. Još malo muzike.